Ja volim i film i pozorište, to vam je kao kad biste pitali roditelja volite li više sina ili ćerku. Volim i jedno i drugo, ali volim na različite načine. Pozorište je umetnost prezenta, sada, ovog trenutka. A film je taj koji ostaje i beleži nas na celuloidnoj traci kakvi smo bili, tako da danas možemo da gledamo i Orson Wellesa i Gretu Garbu i neke mnoge, mnoge velike glumce koji nisu više ni među nama živima. S te strane, film vam nudi neku večnost, a pozorište nudi nezamenjiv aplauz tog momenta koji doživite od publike. U svakoj ulozi vi nešto pronađete što je deo vas. Ali negde onako najlepše uloge, a to bih rekla, to su uloge koje ste vi mogli da vidite. Znači, ne pričamo o pozorištu gde svakako postoje fantastične uloge. Možda ova poslednja serija Miris kiše na Balkanu, Mama Ester. To mislim da je božanstveni lik, nekako tu crpim, pošto su moji koreni odavde sa ovih prostora, i tu sam crpela potpuno sve ono što sam u detinjstvu negde osetila od svojih baka, svojih nekih tetaka i tako. Možda mi je, naravno najdraža su prva priznanja, ali ipak bih navela da mi je najdraže su dve nagrade koje nose imena velikih glumaca. Jedna je Velika Žanka, to se dodeljuje najboljoj glumici za kompletan doprinos u karijeri, koja se nalazi još uvek u punoj snazi, to sam dobila pre dve godine. A druga je nagrada Sergej Bondarčuk, koju sam dobila u Moskvi za doprinos domaćoj i svetskoj kinematografiji. To su mi najdraže nagrade. Nama je naš profesor Bora Stjepanović, kasnije je on osnivač Akademije u Sarajevu za pozorišnu umjetnost, rekao da će doći jedan mladi reditelj, Emir Kusturica, da izabere glumicu za film, treba mu mlada glumica. I sada, pošto sam ja na klasi bila sa Mirom Karanović, sa nekim svojim koleginicama, od kojih sam ja bila starija, jer sam kasnije upisala akademiju, bila sam ubeđena da nema teorije da ja dobijem tu ulogu, i na taj razgovor sa Emirom ja sam došla onako, napravila od sebe idiota jednog, namerno šaleći se, neke kike vezala do kolenice, kao dete debil se pojavila i napravila što su. U stvari, počeli smo da se smejemo svi. Naravno, on me onako pogledao, odreagovao, uopšte nije, tako da me čak negde bilo i sramota. Posle par dana došao je Bora i rekao, poručiti Emir da mu doneseš sve svoje fotografije od detinjstva. Ja kažem, kakve fotografije? Sve koje imaš. Ja kažem, bukvalno od bebe, od bebe. Ja mu donesem i on je to odgledao i rekao, posle jedno mesec dana došao je veliki naš pozorišni reditelj, Mijač, i kaže, čujem da si dobila ulogu. Ja kažem, gde? Kaže, pa bio sam u Sarajevu, Sutjeska film, kažu da si dobila ulogu. Mnogo godina kasnije sam pričala sa Emirom, rekao, šta je bilo, šta je značilo te fotografije, a on kaže, ne može se umetnošću baviti neko ko nije imao jedno neobično detinjstvo. Zašto vam ovo govorim? Moji su roditelji bili razvedeni, moja majka je kao najstarija sestra gajila svu svoju i braću i sestre i školovala ih je, i ja sam među njima rasla kao da imam jednu baš onako veliku i kompletnu porodicu. Ali sam uvek nasleđivala i nosila haljine od tetaka, cipele od ne znam koga i nije bitno. I bukvalno sam bila kao jedno malo siroče, ono, među njima. I on je gledao te fotografije i njemu je to bilo užasno zanimljivo da me vidi, ne znam, u džemperu pet brojeva većim, u cipelama sa maramom nekom, ispred, ono, u dvorištu kako se igram. I bez obzira na sve to, ja sam imala jedno izuzetno srećno detinjstvo, ali njegova teorija je da umetnik mora da ima neke ožiljke u životu da bi se bavio kvalitetno ovim poslom.
Svako ima pravo u životu da se bavi poslom koji voli. Da biste bili srećni, morate da radite posao koji volite i da živite sa čovekom koga volite što duže možete, jel'i? Sve drugo vas čini nezadovoljnim, nesrećnim, razbolite se i uludo je sve drugo. Moje je bilo da je podržim. To da li sam ja srećna ili ne, to uopšte nije bitno. Bitno je da je ona zadovoljna i uvek bih je podržala. Prosto sam joj rekla šta je čeka, ona je rekla nema veze i sad je sve na njoj. Gledajući ono što je uradila, vidim da je apsolutno imala opravdanje da se bavi ovim poslom, a da će joj biti lako, neće joj biti lako, ali sama je izabrala pa neka izdrži. Ma produkcija uopšte nema veze sa umetnošću. Umetnost vas oplemenjuje, ma koliko je stresna, ona vas regeneriše i čini plemenitim. Biti producent znači biti čovjek koji se bavi ekonomijom i bavi se brojkama, bavi se ugovorima. I to je neverovatno kako se prešaltate u trenutku i kako odjednom počinjete da štedite pare, da vodite računa o budžetu, o nečemu o čemu kao umetnik apsolutno ne razmišljate. Jedino imate za cilj da napravite umetničko delo. Lepše je biti umetnik. Jedan od najpoznatijih snova svakog glumca jeste da stoji na sceni i da je zaboravio tekst. Znači, to uopšte nije slučajno, jer je to veliki stres. Događalo mi se par puta, naravno, postoje predstave gde postoje sufleri, a postoje gde nemamo šaptača. U tom slučaju kolege su tu da vas podsete da nastavite ili naprotiv tog momenta vi se saberete i nastavljate nekako dalje. Mene je jedna velika rediteljka Vida Ognjenović svojevremeno obodrila kada mi se to desilo kad sam radila monodramu Ive Andrića Zlostavljanje koju je ona režirala. Ona mi je rekla, vidite Ljiljana, šta god da uradite, publika će misliti da to tako treba. I tog momenta, to je negde i moj moto mojim studentima kad studiraju, ja kažem, deco, sad kad izađete na ispite, nema ispravki, gurate, terate, šta god uradite, samo vi i ja znamo gde su greške. Bitno je da publika ne zna, a onda ćemo posle sesti i videti zašto je došlo do greške, jel? Tako da to se događa, ali pitanje iskustva je prebroditi da se to ne vidi. Ja imam izreku da se nikad ne kajem zbog onog što sam uradila, nego zbog onoga što nisam uradila. Prema tome, ne vredi se kajati zbog onoga što si uradio. Tako je to. Ko zna zašto je to dobro i zašto je to moralo da se desi. Možda bi mi bilo žao što nisam otišla u Englesku kad sam dobila ponudu čuvenog reditelja Josepha Lozija da idem tamo, da budem 3 godine na radu i sve to. Ali opet da sam otišla, verovatno mi se ne bi desila Kalina, onda ni Miona, a onda bi sve drugačije bilo. Kad to stavim jedno i drugo na tas, ja sam ipak srećnija onda što nisam otišla. Verovatno genetika mama i tata, što kažu. Ali šalu na stranu, ja mislim da je najvažnije da čovek ostane negde u skladu sa prirodom, čiji smo mi deo. Da prosto osluškuje svoje biće i da bude negde pošten prema sebi. Ako je pošten prema sebi, neće ni imati neke velike okidače unutar organizma, pa da dobijete neke silne alergije, da vam prorade neke žlezde, da vam prosto se neki vitalni organi vašeg tela otkazuju. Ako ste pošteni prema sebi, ako negujete ljubav prema onima koji su oko vas i ljubav prema sebi, nema razloga da ne dočekate duge godine i da lepo proživite ovaj život koji nam je dat. Divno je biti i imati svoj genetski produžetak. To je divno ukoliko vam je priroda dala tu mogućnost. To je jedna ljubav koja ne opterećuje, jedna je ljubav koja sve podrazumeva.
nemate nikakvih obaveza, ni da vaspitavate, ni da brinete, za to postoje mame i tate. Ali, nažalost, brzo rastu i onda brzo i prolazi ta obostrana ljubav. Ja samo pitanje, bez obzira što ima 2,5 godine, pitanje je samo godine kad će ona reći da sam ja njoj dosadna, što je normalna stvar, ali obožavam to što sam, ja se šalim pa kažem baba, zato što baka deluje tako nekako nemoćno, kao ono, prevedi baku preko ulice, a baba deluje onako drčno i opasno i puno energije, kad kažu nadžak baba, zna se šta znači to. Ponekad odgledam, prosto interesuje me produkcija, naročito turske serije, koja je jedna izuzetno bogata produkcija. Pogledam nekada induske serije, prosto interesuje me mentalitet i jedna druga kultura. Moram da priznam da retko nađem umetnički neki kvalitet, ali i to više u indijskim serijama. Možda je to pitanje samo odabira ljudi koji kupuju, pa kupuju sada tu vrstu serija, ali recimo ja volim da gledam indijske filmove Bollywooda, meni je to izuzetno zanimljivo, ali produkcija Bollywooda. Što se tiče turskih serija, oni pokazuju koliko je u stvari televizija moćan medij. I koliko su oni u stvari ljudi koji neguju svoju tradiciju, svoju kulturu kao država izuzetno pametno koriste medije i u te svrhe, za razliku od nas koji ništa ne možemo da naučimo. Nemam profil na Facebooku i protivnik sam toga. Pogotovo što je recimo nedavno moj muž dobio lažni profil na Facebooku gde su neke potpuno netačne stvari i neki njegovi stavovi koji su apsolutno suprotni bili zastupljeni do toga da se objavila vest da je Kalina trudna i tako dalje. Znači, ta elektronska mreža je izuzetno dobra da pronađete nekog koga ste izgubili, da saopštite neki događaj za koji želite da se omasovi, da uradite neki apel za neku dobru stvar, ali takođe je vrlo opasna kada su u pitanju dokoni ljudi koji zloupotrebljavaju to pravo na privatnost i na lične slobode i umeju da vam i te kako zagorčaju život. Ja to nemam, ali kad bih imala, služio bi mi isključivo i samo za poslovne informacije ili za informacije o nekim mojim stavovima povodom događaja. Teško da bih okačila bilo koju sliku. Ja mislim da su muškarci bolji kuvari, da su bolji krojači, da su bolji šminkeri i uopšte, a zašto? Zato što kod žene se sve to podrazumeva. Podrazumeva se kao obaveza. A kod njih to se ne podrazumeva i ako imaju hobi, imaju dara, onda su u tome fantastični. Ja volim Tomu Zdravkovića, Hari Sadžinovića. Ja sad govorim o muzici koja me stvarno onako totalno relaksira. Eto, bilo koja pesma od njih, apsolutno je, onda volim grupu Indekse i po prirodi sam više baladista nego rocker.